Jedan poznati psihološki eksperiment koji je uradila Mary Ainsworth pokazao nam je koliko rano učimo šta znači ljubav i sigurnost. U takozvanoj situaciji sa strancem, dete bi se igralo u sobi dok bi majka sedela pored. Majka bi na kratko izašla, a u sobu bi ušla nepoznata osoba. Nakon nekog vremena, majka bi se vratila. Istraživači su posmatrali kako deca reaguju na odlazak, a zatim i na povratak majke. Te reakcije su otkrile obrasce koji ostaju s nama celog života. Neka deca bi postajala uznemirena i počela da plaču kada majka ode, ali bi se brzo smirila kada se ona vrati. Ona su znala da je majka dosledna, tu je kada im je potrebna. Odrastaju u ljude koji veruju da je ljubav pouzdana i stabilna. Druga deca bi takođe plakala kada majka ode, ali nisu mogla da se umire kada se ona vrati. Ova majka je bila nepouzdana. Ponekad je dostupna, a ponekad ne. Ponekad ispunjava dečije potrebe, a ponekad ne. Takvo dete nikad ne zna da li može da računa na ljubav i kasnije često postaje odrasla osoba koja stalno traži potvrdu i boji se napuštanja. Bilo je i dece koja su delovala ravnodušno, kao da im nije važno što majka odlazi ili se vraća, ali njihovo srce je i dalje brže kucalo. Oni su naučili da ne vredi tražiti utehu i pažnju. Majka je bila hladna i odbijajuća i znali su da neće odreagovati makoliko plakali. U odraslom životu često beže od bliskosti i deluju nezavisno. Kod neke dece reakcije su bile nepredvidive i zbunjujuće. Ponekad bi tražili majku, a ponekad je odgurivali od sebe. Ovakve majke su istovremeno bile izvor ljubavi i straha. Takvo iskustvo kasnije postaje unutrašnja kontradikcija. Potreban si mi i želim blizinu, ali te se i plašim. Ono što smo naučili u detinjstvu nesvesno nosimo u svoje veze. Stil vezivanja postaje naš unutrašnji program za ljubav.